Početak karting sezone se bliži, a kako teku pripreme za predstojeće prvenstvo, kao i šta očekuje takmičare, ali i sve ljubitelje karting sporta, saznajemo u razgovoru sa Sašom Milosavljevićem, predsjednikom Karting Saveza Srbije. U toku ove zimske pauze bili smo dosta aktivni, radili smo na usaglašavanju novih pravilnika, malo smo se informisali i jurili, da kažem, članovi upravnog odbora i ja, da našim takmičarima obezbedimo što povoljnije uslove za gume, delove i tako dalje. Dugo su trajali pregovori u vezi kalendara, jer je dosta teško usaglasiti sve staze u Srbiji sa njihovim drugim aktivnostima, zakupima i tako dalje, a da opet to bude u skladu sa našim kalendarom koji bi trebao da, i kao što jeste, da bude raznovrsan, raznolik, da imaju vozači između svake trke, svakog trkačkog dana minimum 3 nedelje pauze, da postoji letnja pauza jula i avgustu, da se nijedna staza ne vozi dva puta za redom zbog samog setupa kartinga, podešavanja i tako dalje. Tako da sam kao ja, a i ostali članovi upravnog odbora Saveza, i pozitivni su komentari na ovogodišnji kalendar. Ova sezona počinje nešto ranije nego inače, zbog Uskrsa i drugih obaveza na stazama. Znači, imamo 12. aprila otvaranje sezone na Adi Hui, posle par godina pauze na Adi Hui, uspeli smo da usaglasimo kalendare, pravilnike i druge okolnosti, tako da nas Adi Hui ponovo očekuje i naši takmičari žele da voze tu stazu. Naravno, sve staze su dosta interesante, dosta različite i vrlo je bitno da, naročito mlađi takmičari, imaju raznolikost u stazama da bi usavršavali svoje vozačke sposobnosti, umeće da bi napredovali. Sa Adi Hui se selimo 10. maja u Kulu, interesantna staza, interesantna za taj deo Srbije, ona je, da kažem, 10. maja, zatim imamo jednu pauzu 3 nedelje, idemo na Autokomerc 31. maja, planirali smo da to bude 7. jun, ali zbog obaveze na Autokomercu ipak je to 31. maj, očekujemo da će biti lepo vreme, dosta dobar odziv i dosta lep vikend. Nakon toga pauza i 28. jun, karting centar Jagodina. Jagodinu smo, da kažem, stazu ovde tempirali zbog same turističke ponude. Juna meseca, krajem juna, radi Aqua Park. Uz podršku i saglasnost lokalne samouprave, svi takmičari, klubovi, članovi porodice imaće, da kažem, besplatno korišćenje usluga Aqua Parka i ostalih atrakcija, Zoološkog vrta, Muzeja voštanih figura, što je dosta interesantno i ljudi mogu da provedu, ljudi, gosti naši, takmičari, porodice mogu da provede lep, kvalitetan vikend sem same te trke. Onda imamo i tu jednu letnju pauzu gde će se deca malo i porodice odmoriti. Kraj avgusta, pred početak školske godine, znači 30. avgust, Adi Hui, i kraj sezone, zvanično u Jagodini, 20. septembar. Postoji jedna ideja da se početkom ili sredinom jula napravi jedna kup trka, prva noćna trka u Srbiji od, da kažem, ikada. Razradit ćemo to u toku sezone i postoji velika mogućnost da napravimo jednu kvalitetnu trku, jednu kup trku, to bi bila neka probna trka u noćnim časovima. Ideja je da se slobodni treninzi i kvalifikacije voze u subotu ujutru. Popodne bi napravili jedno lepo zanimljivo druženje na akvaparku i onda bi posle pauze od 5 do 7 imali jedan warm-up za grevanje i od 7-8 uveče krenula bi prva trka, od 9 druga trka, i onda bi napravili jedno lepo druženje nakon tog trkačkog dana. To je za sada ideja, vidjet ćemo da li se to realizovati, ali za sada vrlo smo zadovoljni kalendarom i imamo pozitivne, da kažem, impulse od strane vozača i klubova. Ove sezone po kalendaru bit će jedna trka više nego prošle godine? Da, prošle godine smo imali, da kažem, nismo imali problema, nego jednostavno smo imali dve staze na raspolaganju. Iz nekih organizacionih razloga smo pravili 5 trkačih vikenda, 10 trka, što je isto dobar broj trka u sezoni. Ranije je bilo 3 vikenda, 4. Pre 3 godine smo imali 7, bilo je dosta naporno za sve, 14 trka u 7 vikenda, ali mislim da je 6 trkačkih vikenda, 12 trka sasvim dovoljno, i naročito kad se krene početkom aprila meseca, imamo dosta vremena da do, da kažem, sredine septembra sve lepo završimo. Želim vam puno uspeha u narednoj sezoni, pa se vidimo na
prvoj trci na stazi. Svako dobro, puno zahvalnosti s naše strane autotrgaču i nadamo se dugoj saradnji. Nova takmičarska sezona po svemu sudeći donosi i nove izazove, kako za organizatore, tako i za sve trkače.